Zdravo svima i dobrodošli u Ljubinu kuhinicu. Danas sam pripremila zanimljivu testeninu u kremastom sosu, a vi ostanite sa mnom do kraja videa pa pogledajte šta vam je sve potrebno od sastojaka i kako se ona priprema. Uljuštiti 400 g šampinjona. Gram pilećeg belog mesa iseckati na kockice. Ovdje ću zagrijati vodu u kojoj ću kasnije skuvati testeninu i dodat ću malo soli. U zagrijan tiganj sipati malo maslinovog ulja. A zatim crni luk. Dodati suvi mešani začin. Belo meso. I šampinjone. Dodati biber. I kari u prahu. Biće mi dovoljno 200 g makarona, to je za dve osobe. Ovdje dodajem začin za piletinu, oregano i beli luk u prahu. Zatim dodati 200 ml pavlake za kuvanje.
malo mleka. I kuvati na laganoj vatri do željene gustine. Na kraju 200 g rendanog kačkavalja.